Dobro jutro, Beograde. Razdanjao nam se i ovaj 20. maj 2074. Možda ne baš onako kako bismo voleli, ali šta je lagana jutarnja kišica u poređenju sa jučerašnjom provalom oblaka. Kako god, Hidrometeorološkog zavoda Beograda obavestili su nas da će današnja temperatura ići od 17 do 23 stepena Celzijusovih. Pritisak je 990 milibara, a vlažnost 75%. Što bi Duško Radović rekao, nekada su majevi bili lepi, plavi i zdravi, a ovo su neki moderni majevi. Moramo biti strpljivi dok ne prođe i ta moda. Šteta je samo što gubimo toliko lepog vremena. E, dobro večer, dobrodošli u Fajrunt Republiku. Večeras smo u Beogradu 2074. godine. Prijetna septembarska noć. Pošaljite robota po pivo i grickalice i udobno se smestite. Film Edit i ja uskoro stiže u beogradske bioskope, a nama stiže reditelj ovog filma, Aleksa Gajić! Njeno hvatanje neće biti baš tako jednostavan posao. Šta je, hoćeš da te prebijem ko luda? Aleksa, dobroveče, dobrodošao. Bolje vas naš. Samo da napomenem da su lepotice koje vidite poslednja reč robotike. Naime, elektronska industrija Niš u ovoj emisiji predstavlja najnoviju kolekciju genoida. To su ženski humanoidi pod nazivom Alo Dekoltoidi. Imaju moćne dekolteje, upoznaćemo ih sve nešto kasnije. Hvala vam. Hvala. Aleksa, ćao. Mi se znamo još od Onomad kad smo... Ono, kad je... Dok nije bilo još dekoltoida. Nije bilo dekoltoida u prošlom veku. Jesi uzbuđen? Pa, posle ove masaže... A, bila je i masaža. Dobro. Hajde da, draga deco, upoznamo Aleksu Gajića, koga još uvek ne zna. Diplomirao si baš sa Color Strip albumom Technotize, koji te, pa možemo reći, proslavio. Pa jeste, još je slavan sam sad dok sam dolazio ovde, nisam mogao se probijem od ovih obožavateljka. Dekoltoida. Dekoltoida. Tako da, da, 62 strane u boji, to je tada bilo baš postignuće. Kad je Technotize nastao, 98. Da. Znači, na objavljivanje smo čekali još 2 godine i to je to, posle sve istorije. Sećaš se, imali smo i onu lepu promociju gde su svirali prototip i gde smo imali promociju videospota i prodavali smo stripove što su ljudi tek kasnije shvatili pošto su pokupili 100 stripova i onda ovaj prodavac, ovo se plaća, ovo se plaća. Pa da se plaća. Da. Ljudi na promociji misle da je sve džabe. Jeste. Znam dosta ljudi koji idu po promocijama i tako se i prehranjuju. To ima. Otvaranje izložaba i ostalo. Da. Od 96. godine stalni saradnik Politikinog zabavnika, je li dalje? Ne. Ne? Ne. Pa dobro. Ali dobro, postigao sam neki rezultat i sad, znaš, ono, kao držim na tome. Pa dobro. Kada se bude malo splasnulo, onda ću opet da drukam. Dobro. A od 2000. godine Aleksa, naš radio i za Francuze, oni dobro plaćaju. To je kuća Soleil, je li tako? Tako je, ili Sunce u prevodu. Sunce, radio za francusko Sunce. Serijal Bič Boži, crto, i ja molim ovom prilikom ko mi je mazno to da mi vrati. Jer neko je bio kod mene i to video, nije čitao i... Svih 6 delova. Imao sam 3, 3 su mi kod mame i tate ostali. Ali ta 3 koje sam imao, prva 3 mi je mazno neko. Uje. Molim da mi se vrati. To je sad raritet, trebalo bi da ti vrati, da. Hajde, Aleksa, da se prisjetimo toga, jer stvarno je lep uspeh neko naš čovek da radi za Francuze jedan tako kvalitetan strip. Otkud to? Hoćeš ono dužu ili romantiziranu? Romantiziranu. Da, da, da. Pa tako mali Aleksa je uhvatio taj svoj diplomski rad i otišao u Pariz i od izdavačke kuće do izdavačke kuće i svuda su ga jadno šutnuli dok nije došao u izdavačku kuću Glena. Gdje su mu rekli, jao, pa ti si čovjek za nas, evo tebi da radiš. I onda počne bombardovanje i onda ja shvatim da oni nama nisu prijatelji, da je to sve samo biznis i da oni u stvari mene ne vole, nego samo to sve zbog pare i ja tu rešim da ih ostavim.
Bravo. Da. Ovo govori Srbin patriota Gajić. Jeste. Onda me majka izbacila iz kuće i kad je bilo gotovo bombardovanje, ja sam se vratio i onda su mi Francuzi prihvatili nazad i tako je počela ta naša šestogodišnja avantura zvana crtanje stripa o Atili. Šest godina, šest stripova? Šest stripova, šest godina. Šest strana. A meni ostadoše tri. Vrati, ti znaš koji si, vrati. Neću ti ništa. Evo, mi ćemo sad svi da zažmurimo, a ti vrati. Šalim se. Već nekoliko godina Gajić sa ekipom svojih saradnika, ali pre svega prijatelja, ja bih rekao, pravi film Edit i ja, koji je konačno, hvala Bogu, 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 gotov. I premijera je 28. septembra u Sava Centru. Tako je. Hvala, da ne kažem. Da smo i to dočekali. Koliko ste ga pravili već? Pa, jedno, dve godine smo ga crtali i oko pola godine smo snimali glumce, šumove, muziku, radili postprodukciju, nadjevne, odjevne špice, tako da je otprilike nešto dve i po godine se radio. Pa, konačno ga skuvaste? Skuva smo ga, da. Ili proguta smo ga, znaš, kao krenuli smo, žvaćemo i konačno smo ga progutali. E pa, nadamo se da će ga i publika dobro progutati, 28. u Sava Centru. A hajde sada malo da se upoznamo sa ovim futurističkim Beogradom Alekse Gajića, Beograd 2074. Ta je godina, zato što je 100 godina od tvog rođenja. Tako je. Znači, kad bude ta, on će imat 100 godina. Iz malo jogurta i zelene salate dočekat ćemo i to. Hajde malo da zavirimo u ovaj svet perverznih imaginacija Alekse Gajića.